Sada se selim u Francusku, ali zapravo ostajem u Beogradu. Svoj život godinama je gradila u Francuskoj i strpljivo je čekala priliku za uspeh. To se najzad dogodilo i to ulogom u jednom glavnom ulogom u francuskom filmu 100.000 milijardi koji je pre dva dana prikazan u okviru festivala autorskog filma u Beogradu. Sa mnom je ovog jutra moja gošća Mina Gajović. Mina, dobro jutro. Kako si? Ja sve goste volim prvo da pitam kako si. Hvala ti na pitanju. Odlično. Kako si ti? Evo i ja sam dobro. Kaži mi, molim te, kako se osjećaš? Da li su se sredili utisci? Da li si sabrala sve utiske posle premijere i kakve su reakcije? Mislim da još uvijek nisam, zato što festival još uvijek traje. Večeras je zatvaranje festivala, tako da... Za dva dana, da te pitam. Da, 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 za dva dana, ali večeras pravimo kao ne kažemo neku veliku žurku i to će da bude lepo. A nakon premijere... Ne mogu da ti opišem koja je to sreća bila što sam došla ovde u Beograd da predstavim film i da budem ovde sa svojim ljudima, da pričam svoj jezik. Iskreno, srce mi je puno. 12 godina si u Francuskoj. Pre da počnemo ovaj zvanično razgovor, ti si meni rekla da si 12 godina u Francuskoj i 12 godina si strpljivo čekala svojih 5 minuta. 100.000 milijardi. Upravo. I brojali smo čak i nule. Ima ih dosta. Ima dosta nula dok ne dođeš do uspeha, je li tako? Da, tako je, tako je, tako je. Kako je izgledao taj tvoj život pre ovog ostvarenja? Bila sam u, da kažem, u medicini godinama i kada sam otišla u Francusku, bavila sam se isto inače, da kažem, svojom strukom. Medicinska sestra, pa sam posled bila i babica. To je trajalo godinama, a uporedo sa tim bavila sam se i fotografijom, tako da eto, možemo da uporedimo da ima malo sličnosti sad gluma, fotografije i to je neka strast. A gluma se je rodila kao ljubav, tako da je nešto totalno drugačije i kad poredim sad sa svojim prošlim životom, mogu da ti kažem da su dva različita sveta. Čekaj, ti sad imaš prošli život i sadašnji život. Možemo da kažemo tako. I kaži mi, kako je došlo do saradnje i do toga da ti dobiješ glavnu ulogu u ovom filmu? Ovo je tvoja prva glavna uloga. Da, to mi je prva uloga. Evo, film je snimljen pre dve godine. Danas je, znači, video svetlost dana. Ja hoću da kažem i volim da kažem da je to sudbina i da su to znakovi na putu koje sam pratila. Ne postoje slučajnosti. Ne postoje slučajnosti. Ne postoje slučajnosti. Za mene, iskreno, znači slučajnost, možemo da kažemo da je to nešto, eto, desi se, ali desi se nešto određeno tamo negde i da to, eto, ta sudbina, pratimo te znakove na putu i ja bar lično pratim i slušam svoju intuiciju i slušam sebe. I zahvaljujući tome možda sam ja to i dobila tu ulogu. Kako je došlo do toga da baš ti dobiješ tu ulogu i molim te, ispričaj nam, ja ne želim da otkrivam previše, želim da mi ti ispričaš onoliko koliko smeš i možeš. Naravno. Evo, priča je interesantna i meni je fascinantna i dalje i volao bih da dođem do te osobe koja mi je dala kontakt za casting. Zahvaljujući stranici Svi Srbi u Parizu, mislim da i sama poznaš tu stranicu i našeg urednika. Pozdrav za njega. Pozdrav za Sašu. Pozdrav za Sašu. Zahvaljujući toj stranici, inače ja sam članica već dugo godina, neka osoba mi je poslala u inbox, evo jedan casting, lepo te vidim u ovoj ulozi, ako želiš ti probaj. Ja sad gledam onu poruku, znači nisam ni ja čak videla, nikad nisam se bavila glumom, zašto je ta osoba to meni poslala, pogledat ću i onda sam tako, eto, shvatila da, zašto da ne probam? Kažem ti, bavila sam se fotografijom, tako da nije baš isto kao i gluma. Fotografija, babica i gluma. Da, pa to je hobi. Ljubav prema medicini je uvek bila u meni i to, ta humanost, volim da pomognem drugima i to sam našla u svom poslu. Ali eto, ta fotografija i ta ljubav prema fotografiji je bila moja strast koja je trajala od malena. I 12 godina si u Francuskoj. Koliko je bilo teško kada si otišla, a koliko je sada sve lakše? I rekla si mi na početku, toliko sam srećna što sam ovde i pričam srpske, a ja sam te pitala kad si ušla Komonsava i rekla sam ti merci beaucoup. Pričaš i ti lepo, nego ajde, nastavit ćemo na srpskom. Znaš kako, 12 godina je ipak dug period. Ja smatram da su te godine gde sam mnogo toga naučila u životu i taj francuski jezik mi je donao mnogo toga, iako nisam smatrala da ću nekada pričam kao što pričam danas. Ali hoću da ti kažem da, eto, pre svega, ti znakovi na putu su bili tu tako jasni, tako veliki, samo je trebalo, eto, da uzmem tu priliku da iskoristim, možda da imam hrabrosti da nešto drugo uradim, što već nisam uradila do sada. A to je bio taj najteži trenutak, da se usudim da nešto promenim u svom životu. I usudila sam se. I onda je došlo 100.000 milijardi i lik Vesne. Ko je Vesna?
I Vesna... koliko je tebi bilo teško ili lako možda da odigraš ulogu Vesne? Znaš kako, ja kad sam bila na tom castingu, ja sam bila totalno iskrena prema reditelju i rekla sam ja nemam glumačko iskustvo, ali imam volje da naučim i želim da se oprobam u ovom projektu. I on je meni objasnio da je Vesna jedna tradicionalna devojka koja teži da ostvari svoje snove, to je da otvori svoj kabinet litoterapije u Nici i da je ona ambiciozna. To me sad podsjeća na tebe, na osnovu ovih nekoliko minuta razgovora, Vesna si u stvari ti. Da, eto, hvala ti. Ja sam sebi videla u njoj. I on mi je rekao, da, ali ti si babysitterka i ti moraš da imaš taj majčinski instinkt. I rekao, ja mislim da ga imam. Ja sam babica. Da, ja sam babica. Ipak sam u porodilištu i susrećem se sa bebicama, da kažemo, svakodnevno. Ipak u porodilištu sa 3000 porođaja godišnje, mogu da ti kažem da imam više porođaja u toku dana. Tako da, tog instinkta ima. I on mi kaže, ok, ajmo da vidimo. Onda sam ja odigrala tri uloge, dao mi je jednu majčinsku ulogu, dao mi je jednu grublju malo. I onda sam shvatio, ok, ti možeš da odgovaraš Vesni. I ja sam iskreno bila mnogo srećna kad se završi taj casting i nekako sam sebe videla u toj ulozi. Kao da sam mogla da sebe vizualizujem. Ok, uloga je moja. Ali nisam htjela da budem onako, htjela sam ostani pri zemlji, budi ono što jesi i to je to, vidjet ćemo. Sada znaćemo za mjesec dana, vidjet ćemo da li sam prošla taj casting ili ne. I tako i bilo. U suštini, da. U suštini da se zahvalimo slučajnostima koje ne postoje. Da. Stranici Svi Srbi u Parizu, našem Saši. Hvala ponovo, Saša. I kaži mi samo za kraj, kakvi su tvoji planovi sada? Sada kada si onako velikim koracima ušla u svet filma? Nastavljam dalje. Ja u sebi imam tu neku pozitivnu energiju i uvijek verujem da kada si pozitivan, uvijek privlačiš pozitivne stvari i pozitivne ljude. Kako misliš tako privlačiš? Da. Jel se tako kaže? Tako se kaže, da. Kako su ti misli? Kako su ti misli, tako ti je život. Eto, to je to. Tako ćemo i da završimo ovo gostovanje. Hvala ti što si bila gošća jutro na Blic. Kako su ti misli, tako ti je život. Neka nam misli budu pozitivne i bit ćemo srećeni i zdravi. Hvala ti puno, 100.000 milijardi.